Uj, se još faj... Izaš ovaj lik i gripek se. Piranje. Dobro, ali ubija me lik. Lik je doslovno... Gle ovo, lik je faker. Kako je kombo radi. Dobra ulta. Ajde i on. E, ako ovo, ako ga ubije. Dobro, je li ovo realno, e? Ovo je realno, da on kvadru dobio. Kako ovo i on ne radi damage? Ovo je još manje, nema mitik. Ne, Lux. Pa je li ovo... Isuse, ona je bot! Ona je bot! Ubila ga je.